Ako se ikada zaljubiš, zaljubi se u nekoga ko želi da zna tvoju omiljenu boju i kakvu kafu piješ. Zaljubi se u nekoga ko voli način na koji se smiješ i ko će apsolutno sve učiniti da te nasmije. Zaljubi se u nekoga ko stavlja glavu na tvoje grudi samo da čuje otkucaje srca. Zaljubi se u nekoga ko te ljubi u javnosti i sa ponosom te pokazuje drugima. Zaljubi se u nekog zbog koga ćeš se pitati zašto si se u početku uopšte bojao zaljubljivanja. Da si znao da neko čeka na tebe, moj.